Gde ste, bre, gurmančine moje najgladnije? Kakva li vas je muka naterala da uđete da gledate paprikaš? I to ne paprikaš, oprostite, krompir paprikaš. Najgluplje je moguće i najdosadnije jelo ikada. Ali, ako ćete iskreno, mnogo sam ga dobro spremio i ubio sam dva tanjira, teglu feferona, pola leba, pola glavice kupusa, malo više od pola litra piva, bilo mnogo slatko, ali za to sutra bilo vruće. Ali to je tako ljuto, nije ljuto dok se ne oseti dva put. Kao i većina recepta sa naših prostora, naših. Sve to naše tu, džene. Kreće kako? Naseckate gomilu luka. Ja sam ovaj put uzao tri glavice crnog luka, lepo ljuštio s ovo malo nokče. Ko baba moja pokojena, Bog da i dušu prosti. Ove ljuske će sačuvamo za kompost, evo i sve moguća špakla ulazi u igru. Naseckamo luk na kockice, to je ubrzo sam jer je to mnogo dosadno se gleda, šta ima da gledate kako seckam luk, kad valjda svi ste naučili da seckate luk. Vidiš ovako, sve moguća špakla, središ malo, e, krompir, mladi krompir, i gledaj sad, žica, ali čista nova žica, ne neka što si ribo s domestosom i sakselom pa sada ljuštiš krompir. Pošto je mlad krompir, uzu sam žicom da ga ljuštim ovako, zato što je to, nema šta se ljušti, ako ga ljuštim sa ljuštilicom ima da kalira kilo. A ovako, mlad sa žicom, čisto da ne jurimo ljuske po tanjiru posle. Lepo ga ovako izdrljamo u vodicu, ladnu, i sad kad ga lepo očistimo, sad to može se secka. Na koju veličinu će da ga seckaš, pa to moraš sam da izabereš sve moguće špakla. Zašto? Zato što ga seckaš koliko možeš progutaš, izmeri, zini malo i vidi, mogu volko i to je to. Kad ga naseckaš, obavezno ga stavljaš u ladnu vodu, da ne bi oksidirao i počeo da menja boju. Meni će sad ova činija postaje mala i sad ću ja to lepo da presmem ove sve moguće špakla u jednu veću šerpicu, dolijem još vodom i ostavim to da bleji negde dok završim ostatak posla. Uzmemo tri šargarepe, može i više, zavisi koliko voliš. Evo, čuvam ovo za kompost. Malo sve moguća špaklica čisto radi reda i vidi sad sve moguća špakla šta radi, a? Lepo ja kažem da je sve moguće, vi mi ne verujete. Moraću pod hitno da dizajniram svoju sve moguću špaklu i da vam je valjam za neke masne pare. E sad, ja do sad nikad nisam stavljao svežu papriku u ovaj, kako se zove, krompir paprika, sad sam odlučio. Vidi kakav komad, jedna završava posao, znači nuđe je 17 cm, ovo je nekih dobrih 7 inča. Gledaj sad ovaj fazon za čišćenje, znači ovako, pa ovako, pa ovako, vidiš. Sad ovako, iskoristili smo celu papriku i vidi sad ova zapala, samo jedna semenka, ajmo. Ćao! E sad, šta dalje sa paprikom? Pa lepo uzmite ovako, naseckate na dice. Sad očekujem ove stručnjake u komentarima, jer imamo mi srpsku reč za taj dice. Imamo na kockice, familije, nego te provociram jer si som i vataš se na bučku. Evo ga, ovo parfemče. Priprema teren za meso i evo ga meso, rozbratna. Kosku sam dobio od mesara šuplju za supu, ali iskoristio sam je za nešto drugo. I mnogo mi je bilo smiješno, otišao sam kod mesara da idem skoro svaki dan. I sad nešto tu biram, šta ću, meso, ono. I kaže komša, vidim ja neke iznutrice, pričamo nešto, tu uzmem neke jagnjeće, za jagnjeće sarmice i on mi posle kaže, imaš bre isti glas, kona iz TikToka. A mene sramota, puna mesara, s očima mu pokazujem, ps ps. Kaže, a ti si taj, javi se sledeći put obavezno, reko, oću, ne brini ništa. E, sad uzmemo šerpu koju će da kuvamo, stavimo pošteno mast, kad se zagreje mast, sav onaj luk što smo naseckali, krećemo sa dinstanjem. I šta radimo sad kad se to malo udinsta? Dodajemo ove koske ovako, znači prvo koske, ne meso. I sad to dinstamo neko vreme sa lukom, onako mešamo, puštamo ono naše čuveno, umereno zagovorevanje luka da bi mu dali ukus i onda to grebemo sve. Koske lepo sa svih strana opečemo. E sad ću valjda malo da posolim koliko se sećam, zaboravio sam već, ovo je još juče bilo. E da, evo, malo sam posolio. I sad ćemo malo, šta beše da uradimo, sad ću šargarepu da dodam, čini mi se. Evo je šargarepa, tako je. Služi me pamćenje, upade činiče. E da, zaboravio sam da kažem, znači ono je bila juneća rozbratna, a uzeo sam i svinjsku plećku, znači to su dva mesa. Sad ću da dolijem ovde, dolivam vodu malo.
i sad prvo to dinstam, pa sigurno jedno 45 minuta do sat vremena krčkam ovako samo koske. E, rešio sam da doručkujem jer 9 ujutru, uzmeš 3 parčeta leba, svinsku ladnu mast, znači ladnu, ne mojte ono da je topite pa da mažete. I to sam tu uzao da doručkujem, zato što sam gladan, evo malo beli luk. I da testiram kakva mi je ova slatka paprika, posolim, vidiš sad solim. I sad testiramo kakva je slatka paprika za paprikaš, jer kažu da Mađari, Mađari ipak je ovo malo više njihovo nego naše, tako je. Da, uzao sam da jedem masti leba i jalevu papriku da bi video kakva je jaleva paprika, odlična jaleva paprika i idemo dalje. E, vidiš, sad se ovo lepo ovako udinstalo, već postaje onako gusto, dodajemo rozbrtnu, prvo to iliti junetinu, zato što o njoj treba malo duže vremena da omekša nego svinja. I gledaj sad, šuplja kost, vadimo svu ovu koštanu srž iznutra, sad vruće, pec, pazi, i vidiš ovako da ostavimo srž unutra, koske povadimo, posle to možda damo komšijskom keru malo da se zanima, i, ili možemo i doglođemo sve jedno, vidiš kako se lepa kremica napravila, znači. I sad dodajemo svinsku plećku koju smo naseckali na kockice željene veličine, i šta ćemo sad, malo ovako, drkćemo u šerpu, evo ga beli luk, to nisam snimao kako seckam, evo sva ona paprika jedna, ali golema, i može malo domaći sok od paradajza. To vam verovatno nekad pošalje majka, baba, tetka, zavisi koga imate. Sad to stavimo malo pokriveno da se krčka, a mi idemo da zablejimo negde, ne znam ja gde sam bio. E sad, dodajemo papriku. Koliko? Mnogo. Šalim se, nije mnogo, ali staviš jedno, dve, tri kašike, nije greška. Biber, obavezno biber, i posolim onako bogato, nemoj se plašiš da posoliš, jer stavljaš krompir, a krompir, e vidiš šta sam sad dodao, dodao sam jedan lovorov list nevidljivi jer ga nisam imao. I sad konačno dolivamo onako malo više vode, može bude topla, pokrijemo i opet ostavimo da se to krčka. Gledaj sad ovo, znači sad vidi malo vatam zmajeve ovako, dobro miriše, i sad dodajem krompir bez one vode, znači odcedio sam ga, samo krompir, mislim malo ostalo voda, ali ništa neće da fali. Sad tu dolijem još vode da ogreznem, mnogo mrzim taj izraz ogreznem, i sad to ovako malo zamešamo, i sad ćemo, mislim da ću da ga pokrijem i da ga ostavim da se na laganoj vatrici krčka i krčka, ja odo da platim neki porez. Žena u menjačnici bila fina, nije me terala da pišem uplatnice, dao sam joj svu onu svesku, evo malo sada probam, dao joj onu svesku, ona sve prekucala lepo, još sam treba se posoli, to sam osetio. E sad malo peršu na svežeg naseckamo, s onim specijalnim makazama za peršun i za začine, to još malo ovako ukrčkamo. I to bi u suštini trebalo bude to, sad proverimo meso, vidi ga, kiputer što bi rekli. I to je to, da, platio sam taj porez iz 2013. Sad mogu mirno da spavam. Ajde, braćo, ćao!